kineski talas koji je zapljusnuo evropske obale, više sličniji tsunamiju nego talasu, stigao je ne samo u zoni elektrike, ne samo u zoni plug-in hibrida, ne samo u zoni SUV-a i limuzina, već je stigao i u zoni radnih vozila, kamiona, kombija, dostavnih vozila i pick-up modela, u kakvom se mi jednom danas nalazimo. To je debitant iz Kine, brand Foton. Čuli smo mi već dosta o njemu. Postoje od 1996. godine, jedan je od najvećih kineskih proizvođača, ali specijalizovan za komercijalna prevozna sredstva od teških kamiona preko kombija, evo i do pick-upa. Foton Tunland G7, konačno jedan Kinez koji dolazi sa nekim prepoznatljivim imenom koji ćemo lako zapamtiti. Zapravo ovde se radi o klasičnom pick-up terencu koji je pre svega namenjen za radne svrhe. Međutim, po ovoj opremi koju ja vidim sada unutra, po kvalitetu izrade interijera i svim nekim detaljima, on prilično stremi ka luksuznom sektoru u automobilizmu. Do recimo pre 10 godina na ovaj način su bili opremljeni premium modeli s ovom vrstom kože, s ovom vrstom štepa, s ovim izborom plastike i materijala. Sada, evo vidite, za 10 godina došli smo do toga da je u radnoj mašini poput ovog Fotona Tunlanda G7 imamo jedan zaista prijatan ambijent za putnike. Dugačak je 5,3 metra, postavljen je na čeličnu šasiju i po svim ovim performansama i karakteristikama spoljašnjosti ni po čemu ne odudara od one naše već dobro poznate koncepcije i onog što znamo kako izgleda jedan pick-up. Ima međuosojinsko rastojanje od 3 metra i 11 santimetara, što odmah u samom startu znači da ga niko neće kupiti, vjerojatno da bi se s njime švrćkao po gradu, kretao po garažama i pokušavao da se parkira sa njim, već da će to biti samo nužna njegova destinacija. A prava priča je ovako u prirodi, evo ovako u vinarijama, u radnim kolektivima, u udarničkim družbama koje su se organizovale da privređuju i zarađuju za radni narod i otadžbinu. I naravno za ove koji te pare spiskaju kroz državne, budžete i sve ostalo, ali to sad nije naša stvar, da kažu mi održe, gledaj ti svoje posle, ćeš na... Prvi utisak da se radi o jednoj zaista moćnoj mašini koja je prilagođena i za prevoz tereta, ali i za terensku vožnju. Pozicija sedenja i sama po sebi to potvrđuje, odlično vidim na sve strane, ogromne su staklene površine, dobra je preglednost i prema nazad, ali vodite računa da tu imate još čitavih 1,5 metar prostora za koji u principu instinktivno vozač ne zna da je iza njega, zato što smo navikli da se naši automobili završavaju iza zadnjeg vetrobrana. Ovde imate još 1,5 metar taman da dobro udarite neku banderu ili ne daj Bože nekog da zgazite, ali odmah da kažem, dobra je stvar što ovde imamo mogućnost da osmatramo putem kamera u krugu od 360 stepeni, a svako prebacivanje u vožnju nazad pali nam se kamera koja posmatra teren. Kamera nije bog zna kakve rezolucije, dakle, ako, što kaže, nećete s njom moći snimiti porno film, ali će moći dobro da se vidi šta se nalazi od prepreka iza samog vozila. Vozačka priča je ovde, mogu da kažem, prilično ugodna, sve ispred mene je vrlo pregledno, onako pomalo old fashion, što bi mi rekli srpski, inače staromodno. I mogu kažem da mi ova instrumentalizacija apsolutno prija, zato što jednostavno nekako mi smo konfigurisani, naučeni da gledamo te analogne instrumente. Ova digitalizacija je za tek ove generacije koje dolaze, koje su prvi put sele u neki automobil i ne znaju za ovo drugo. Da idemo dalje, dobro postavljen ostarski infotainment je tu, kao i kod svih Kineza, nije ništa bolje, potpuni je haos sa radio stanicama, ali kod njega je dobra stvar što su komande za radio stanicu izvučene na ovaj ovde donji panel, tako da ne mora previše da se radničkim rukama i prstima čačka po ovom infotainmentu, već jednostavno tu su prekidači, a tu nam je i točkić kojim se podešava jačina zvuka, vrlo pohvalno. Suvozač otprilike raspolaže istom tom pričom kao i vozač. Na zadnjem sedištu, koji je kod ove vrste automobila samo prinudni smeštaj, ovde je sve to lepo komponovano, bogato tapacirana zadnja klupa koja ima prilično oboren naslov zadnjeg sedišta, možemo lepo da se zavalimo, a zbog ove dužine i međusojinskog rastojanja imamo sasvim dovoljno mesta za noge. Taj famozni prtljažnik koji je dugačak 1,5 metar, širok je isto tako oko 1,5 metar, sa dubinom od 40 cm do zone visine stranica, što mu daje neku zapreminu u toj zoni, preko 1000 kubika. Naravno, ako stavimo neku paletiranu robu koja je mnogo viša i dobro zavezana,
to može da bude i četvorostruka zapremina. Dakle, ako tome još dodamo da je registrovan za 900 kg tereta koji može da ponese, nema druge nego da zaključim da je zaista koristan. Kako se vozi? Kao i svi pick-up modeli, kad je prazan, prilično to truska i poskakuje nazad, zato što ima lisnate opruge i amortizere. Međutim, kada se opterete te lisnate opruge, onda je i on sam po sebi mnogo udobniji. I mogu odmah kažem da je njegova udobnost na nivou, recimo, prethodnih generacija Toyota Hilux. Photon Tunland je opremljen četvorocilindarskim, dvolitarskim turbo dizelom sa 163 konjske snage i 390 Nm obrtnog momenta. Sve je jasno, sasvim dovoljno za ono što je potrebno prosečnom terenskom radniku u terenskoj službi, ali evo, ruku na srce, sasvim dovoljno i za neku privatnu upotrebu. Ako imamo neku vikendicu, neki ranč, što da ne, ovo bi bio automobil koji će rešiti mnogo tih nekih organizacionih problema. Ono što posebno moram da pohvalim, to je dobru usklađenost motora, menjača i pogona. Što se menjača tiče, tu je naš stari poznanik osmostepeni ZF-ov automatski menjač, koji raspolaže Borg-Warnerovim sistemom kontrole pogona. Raspolaže s pogonom na zadnje točkove, raspolaže sa pogonom na sva 4 točka, raspolaže inteligentnim pogonom na sva 4 točka, raspolaže sporim pogonom na sva 4 točka i, ono što je najvažnije, posjeduje i mehaničku blokadu diferencijala za one situacije što kaže zlu ne trebalo. Cijela ova priča oko motora, šasije, menjača, tipa karoserije, pogona, naravno mora da se začini i nekom prosečnom potrošnjom. Kada su pick-upovi u pitanju, niko ne očekuje da troši ispod 10 litara dizela na 100 pređenih kilometara, tako je i ovde. Neka prosečna potrošnja je oko 10 litara dizela. Ono što mogu da zamerim, to je da raspolaže samo standardnim halogenim svetlima, nema inteligentnih LED farova i koje čega, jednostavno je sve to jedna, ako da kažem uopšteno rečeno, klasika. I to je bilo nekako najkraće ovom, rekli bismo, novajliji na našem tržištu, Photonu Tunland G7. To kažem da je, bar što se mene tiče, položio u onoj kategoriji upotrebljivosti, praktičnosti, mogućnosti prevoza tereta, što je i najvažnije kada su ovakvi automobili u pitanju. Photon Tunland G7 stiže od nekih 39.900 eura, s obzirom da je ovo model koji pripada N1 kategoriju, ukoliko ga registrujete na firmu, moći ćete i da povratite plaćeni PDV. I šta da vam kažem sad na kraju, koliko vam treba stvarno radni automobil, a koji može i da posluži za porodične svrhe, jer jednostavno toliko je komforan i luksuzan da se sa njim mogu obavljati i mnoge druge stvari, onda je Photon Tunland G7 zaista dobar izbor.